U sklopu promocije predstojećeg festivala sira i kačkavalja na trgu u centru grada promocija proizvoda Pirotske mlekarske škole. Kačkavalj od mešanca pa sve do organskih naših proizvoda i onda znači vršimo demonstraciju prevođenja baske u kačkavalj, znači parenje, tako da ko prođe može da proba naš đubek, beli sir, znači i druge proizvode mlekarske škole. Hoće li sve ovo biti i na festivalu naredne nedelje, odnosno subote? Biće na festivalu, znači biće malo pojačano, biće organski ovči, sirevi. Koji je cilj ovoga što smo mi ovde? Znači ovde da vide naši proizvođači oko Pirota koji rade u svom domaćinstvu sireve, da vide znači da u proizvodnji sireva ima neka dobra zarada i perspektiva, naročito za mlade, jer ja mislim da je perspektiva u poljoprivredi, a ne u industriji. Osim proizvoda mlekarske škole, na štandovima na predstojećem festivalu biće i proizvodi mlekara iz drugih gradova Srbije, ali i susedne Severne Makedonije. Po šesti put za redom već se održat će se 30. septembra jedan fantastičan festival sira i kačkavalja, jedna čarolija dobrog ukusa. Biće tu nekih 20 proizvođača, znači pozivam sve vaše gledalce i sve one koji nas gledaju da dođu, da to probamo zajedno. Pored njih, naravno, uz kačkavalj zna se da ide i dobro vino, bit će poneka rakica, tako da imamo tu sigurno 10 vinarija i destilerija. Pored njih bit će tu možda nešto i naših proizvođača suvenira, tako da će biti jedna jako lepa kompletna slika i nadamo se lepom i dobrom vremenu. Svi su dobrodošli i svi su pozvani. Festival sira i kačkavalja 30. septembra u dvorištu Istorijskog arhiva kod Male scene počinje u podne.